Volim kurce i mace i osjećam se tužno kada ih vidim na ulici ostavljeni. Pa osjećam se tužno mnogo, a i u isto vreme jako ljuto. I znam kako im je i ne znam toliko, zato što nisam napuštena. Mislim da bi mogli da imaju neki kao test. Prvo da im napravimo kao igračke životinje, evo jedna životinja. Evo napravimo im i hranu i vodu. I onda moraš da se brineš o njoj, da ideš da jede, da pije, da joj šetaš, da je maziš, da je kupaš, da radiš sve kao da je prava. Ako se lepo brinu o njoj i sve, onda mogu da dobiju i kuću ili macu. Mislim da se te životinje osjećaju jako tužno, usamljeno, hladno, možda čak i bolesno jer su se razbolile od hladnoće, prljavštine. Nema dovoljno da pije, da jede. Ljudi misle da su one opasne, a one su samo odbrane kada neko hoće nešto loše da im uradi. Da prvo razmisle da li će da ih šetaju svaki dan, da se maze s njima, da imaju vremena za njih. Da ih ne odbace posle 3 dana, zato što shvate da nemaju para za to. Pa da ne uzimaju kuce i mace ako ne mogu da se brinu o njima.